Zahvaljujući ANL programu Američke ambasade u Srbiji imamo priliku danas da čujemo dobre prakse Sjedinjenih Američkih Država u reakcijama na krizne situacije, uključujući i masovne pucnjave u školama. Slušamo dakle o uspešnim intervencijama koje uključuju maloletnike kao i o sistemu podrške koji pružaju porodicama žrtava. Veliko zadovoljstvo je da vam predstavim njih dvojicu koji su odlučili da dođu zajedno i da taj sat podele, tako da ću ih i zajedno najaviti. Prvi je gospodin AJ Deandre, ja sam izabrala italijanski naglasak, zamenik načelnika policije Arvade, kao i gospodin John Michael Keyes, on je osnivač fondacije I Love You Guys, otac je devojčice Emily, koja je tragično stradala u pucnjavi u srednjoj školi Plate Canyon. Molim vas, veliki aplauz za njih dvojicu i uživajte. All right, guys. I'm going to start with a quote. Počet ću s jednim citatom koji se tiče mira, što ne znači da to nije mesto gde nema, ne znam, buke, nekog teškog posla. To znači da budeš u istom tom mestu, ali da budeš miran u svom srcu. Ja koristim ovu metaforu već nekih 10 godina i to je metafora koja se tiče crnog labuda. Pre otkrića u Australiji svi su mislili da su labudovi isključivo beli. Metafora crni labud se tiče stvari koje su nezamislive, nemoguće. Ovde se radi, znači, o mešanoj metafori. Pre ćete vidjeti svinju kako leti nego crnoga labuda, ali umeđu vremenu ta se metafora izmenila i ona danas se tiče nemogućih stvari, nezamislivih stvari koje se dešavaju manje više. I kao posljedica toga one menjaju svet. Black Swan event, Columbine High School. April 20th, 1999. 20. april 1999. godina. Jefferson County Regional SWAT team. Jefferson County SWAT team koji ulazi u Columbine srednju školu. And right there. I vidite ovde. Is my colleague. Ovde je moj kolega Deputy Chief, koji je zamenik šefa policije. AJ Andrea. I want to stay down here, if that's okay. Ovde ću ostati ako je to u redu. Ne volim baš da se penjem na binu. Pre svega, dobar dan svima i zaista mi je potpuna čast što sam ovde sa vama, što mogu da provedem malo vremena sa vama, da popričamo o životu, o posledicama nekih događaja, da malo ću vam predstaviti sebe i kad malo onako postanem strastveno uzbuđen večeras, možda ću vam dati neke izazove, možda ću pokušati malo da vas promenim, da vas provociram. Arvada je predgrađe Denvera, ja sam odatle. Denver, znači severozapad od Denvera, tu sam odrastao, išao sam na Univerzitet Colorado 1999. godine, takođe sam i u američkom fudbalu učestvovao i zakleo sam se da ću služiti i zaštititi svoj grad 1993. godine. Onda ću čuvati ili tako i štititi svoj grad. 1993. godine sam Arvada je bila 12. najbezbedniji grad u čitavoj Americi. To je bilo mesto, sjajno mesto da osnovete porodicu za decu, da živite jedan bezbedan, lep život, miran život. To je bilo mesto gde se loše stvari prosto nisu dešavale. I dan kada sam se zakleo, da ste mi rekli tada, dobro, ja razumem da se ovakve stvari svugde dešavaju i zato o tome danas i pričamo. Znači, zato smo se okupili, tako, ali da ste mi tada rekli, kada sam se zakleo, da ću ja biti, jel tako, vođa
ovoga tima koji je upao u srednju školu i da ću se naći u sred masovne pucnjave, da ćemo spasti taoce ili da ću biti u jednom gradskom gradiću gde čovek se zabao buldožerom u rezervoar, jel tako, i zapalio infrastrukturu celog gradića, da mi je to neko rekao da će se dešavati. Onda u Black Canyon, Crni kanjon, jel tako, srednja škola, ja sam bio na ovoj razdaljini od čoveka koji je ubio ćerku mog kolege. Na ovoj distanci sam bio. Onda nakon toga opet masovna pucnjava i opet treća masovna pucnjava 97. godine u misionarskoj školi. A da ste mi tad to rekli da će se sve to desiti, ja bih vam rekao, znate šta? Nema šanse. To se ovde jednostavno ne dešava. To se ne dešava ovde u mom rodnom gradu. To se dešava na drugim mestima. I šta se sada dešava 2023. godine? Da se to svugde dešava odjednom. To nam je realnost. I što je bitno, da budemo spremni za ovakve stvari koje se dešavaju. Ovo su neke od stvari o kojima ćemo danas da pričamo. Onome što smo tako stekli kao svoje dragoceno iskustvo i sad ću opet da dam reč mom kolegi. Crni labud, opet ta metafora, jel da? Ali nisu svi događaji čija je metafora crni labud, nisu sve to tragedije. Ne proizvedu tragedije ovakvi događaji svaki put. Ovo je sad vreme da vi malo učestvujete u svemu. Roditelji, dobro, da krenemo od roditelja. Ellen i ja smo dobili blizance, Casey and Emily. 90. godine, ili ima ovde neko blizance od vas? Koliko su stariji? Twins are a riot. Dads get more baby time, all right? With twins, it goes like this. Mom hands two kids off and says, here, take these things. Znate kako to ide. These are the awe pictures. Evo, ovo su stare fotografije blizanaca. They grow up pretty fast. Oni su 1998, we moved to Bailey, Colorado. Brzo narasli, onda smo se preselili u Bailey, Colorado, ali zna neko gde je Bailey, Colorado, osim mene, evo zna kolega njegov, evo ga, ovo je Bailey, mi znamo što je Bailey kao piće, ne kao grad, jel da? Sada, evo gde se nalazi na karti Amerike, evo država u obliku pravougaonika, ako sumirate, evo Park County u sred države. Ko je čuo za Park County, Colorado? Ko je čuo za okrug County, Colorado? Čuo neko? Dobro, nije. Park County is big. Park County je velik. 22.000 kvadratnih milji, 16.000 populacija. Imamo 3 semafora u samom okrugu, ali je prelep deo, brdovit, zapadno od Denvera, prelep je pogled. I got on Google and translated. I išao sam na Google. Works out to about 3 people, just under 3 people per square kilometer. Znači, 3 ljudi po kvadratnom Now, my wife is an avid gardener. We got critters. And she calls these forest rats. Ona ove životinje zove šumski pacovi. I evo kako ih je slikala iz kuće. Hoping to limit the forest rat population. Htela je da ograniči rast ove populacije šumskih pacova. U takvom su okruženju deca odrasla, ali tako, evo fotografija. 2004. Emily mi je zavezala čarape ovde, tako da sam nosio to, morao da nosim. Ko ima više od 40 godina ovde? A ko ne priznaje da ima više od 40 godina? Nosite ove kompresivne čarape ako imate preko 40 godina. Evo ih kao tinejdžeri ovde. Ovo je Emily, prelepa tinejdžerka. To je taj trenutak. Ko je ovde otac tinejdžerke od vas?
Come on, fathers of teenage girls. Ima li Let's see if I get this takvih? right. At some point in time, that U cute određenom girl trenutku ova slatka devojčica se pretvara u prelepu mladu ženu. Znači, dah vam oduzima koliko je lepa i And this is the documentation that I was hoping for. evo, ovo je dokumentacija moja koju ja imam kao dokumentu, evo što pričam. Evo, ovde su mi deca išla u srednju školu, malo izvan Bailija, prelepa škola u prelepom jednom kraju. Ovo je gradić Bailey, nekih 5 kilometara do škole. And it's beautiful. There's a library. Ovo je biblioteka. That's the cafeteria. Ovo je kafeterija. If you look there on the left, you can see a Sa fireplace in leve the cafeteria. strane vidite kamin u ovoj kao kantini. Now, let's take us back to September 27th, 2006. Da se vratimo na 2 weeks earlier was the kid's birthday. Pardon, 2006. And remember 2006? September Okay, we got the 27. kids cell phones. Their 16th birthday. 16. rođendan je deci, dobili su mobilni telefon. Emily je želela da može da šalje neograničen broj poruka, da ima takvu opciju, ali 27. septembra, divan septembarski dan, Emily je krenula sa vožnjom, ona jako je voljela da vozi, Casey je pozadi, može ne na mestu suvozača, znači prelep septembarski dan u Koloradu. Evo, pogledajte. Evo nas pre 17 godina u srednjoj školi Platte Canyon i skoro 9:45 na videonadzoru vidimo osumnjičenog za ovaj užasan zločin. Parkirao se ovde, tačno tu gde je starelica. I tu je sedeo neko vreme, bez ikakve ideje šta radi, o čemu razmišlja, prosto je sedeo u kolima sam i negde u 10:05 policajac koji je zadužen za bezbednost u školi, on je otišao u grad Bailey da bi radio neki razgovor sa osumnjičenim drugim u nekom drugom slučaju. Ako razmišljamo o 2200 kvadratnih milja, to ima nekih i 4 policajca. Znači, 16 milja puta, to je nekako oko 20 km puta. Ali postojao je policajac koji je bio zadužen za bezbednost u školi. I to je prosto pokazatelj onoga koje su bile vrednosti samog šerifa. Dakle, taj školski policajac je otišao u grad, a osumnjičeni je ostao da sedi u kolima, ali ne znamo šta je radio. I negde u 10:53 otprilike vidimo na nadzoru da je izašao iz kola i ušetao u zgradu škole. To je belac, rođen 1953. godine, znači onako odsvao. Ima sivo kapuljaču, ima ranac na leđima. Prolazi na ulazna vrata, niko ne pokušao da ga zaustavi, niko mu se ne obraća i on direktno dolazi do centralnog dela. Škola je podeljena na 2 dela, ima centralni hodnik i onda ima s leve i desne strane učionice na 2 sprata, na 2 nivoa. Dakle, gospodin ulazi sa kapuljačom i ulazi u prvu učionicu
pokušava da uđe u učionicu, gleda kroz staklo na vratima učionice, ne vidi ono što traži i ide do sledeće učionice, pa do sledeće učionice. I to radi na kompletnom prvom nivou škole, odnosno prizemlju. Ide do kraja hodnika i penje se u stepenice i sada na prvom spratu to radi do 11:30. 37 minuta nakon što je ušao u školu, gde mu se nije suprotstavio niko odrastao, ni jedan nastavnik. Ajde da vidimo kuda idu naše razmišljanja. U 11:30 otvara vrata i ulazi unutra. Iz svog ranca izlazi, vadi 2 paketa, jedan ostavlja pored vrata, a drugi na sto. I reći će da je to onaj eksploziv C4. I reći će da je tu dovoljno eksploziva da se digne cela zgrada škole. Nastavnica je slatka bakica. Ona je dojurila do osumnjičenog i rekla, gospodine, ne znam zašto ste ovde, ne znam zbog čega ste uznemireni, ali ajde da ne radimo ovakve stvari pred decom, šta god vas je naljutilo, ajde da idemo do direktora i da o tome porazgovaramo sa njim, direktora škole. A on je izvadio iz kaiša pištolj i ručkom je udario u glavu i onesvestio je. Onda se okrenuo, jedan metak je opalio i Tane je ušla u zid. I onda je svim učenicima, muškim učenicima i nastavnici naredio da izađu iz učionice. Dakle, iz učionice su izašli dečaci, neke mlade, neke učenice su takođe izašle i naravno, i nastavnica. Naravno, oni su svi otrčali niz stepenice do kancelarije direktora. Dobro, idemo dalje. U tom trenutku nema drugih zahteva. Znači, imamo muškarca osumnjičenog u učionici sa 7 lepih učenica i jednim opaljenim metkom. Nemojte da zaboravite, ovo je prezentacija koja traje 4 sata, pa smo je malo komprimirali, tako da ćemo morati da preskačemo, da prosto neke detalje ćemo preskočiti. I sad gospodin Kis. Izvinjavam se zbog ovog efekta. Tog jutra moja žena Ellen je krenula u Denver i zastala je na benzinskoj pumpi. I to je prosto, to je divljina i uvek postoji oprez vezano za požare. I čula je na radiju, moja žena Ellen je čula na radiju da se nešto dešava u školi. Nazvala me je i rekla je da se nešto dešava u školi i da rekla mi je da vidim gde se deca nalaze. Emily je pohađala u učionici 206 napredni kurs engleskog i meni je žena rekla da je zapravo Casey, ne, da je Emily upravo u učionici 206. I da vidim šta se dešava. Ja sam nazvala mog drugara Luisa, on je živeo blizu škole i on je takođe čuo nešto i već je krenuo ka školi, ali mi je rekao šta da tražim, šta da gledam. I to je neki put 205. Verovatno će biti blokada puta negde kod podstanice, kod Belija i još jedna će biti blokada s druge strane srednje škole jer taj put 64 je paralelan sa autoputem.
ali postoji jedan poprečni put. I to je taj put kojim sam ja krenuo tog jutra da bi došao do škole. I ja sam se našao sa nekih 7-8 roditelja još ispred škole, uglavnom roditelji i par članova zajednice. A Ellen se vratila kući. I ona je rekla da je to zaista bilo nadrealno, jer je to prilično brzo došlo do vesti. I u jednom trenutku Ellen je gledala TV, vesti na TV-u, i gledala je, posmatrala je upravo snimak iz vazduha škole. Evo, ovo smo ovde dole, to smo mi, ovi ljudi, vidite ovde. I kad govorimo o Americi i malim gradovima koje postavljaju blokade, vatrogasci. I to je ono što zapravo govori o značaju saradnje između vatrogasaca i policije i šerifove kancelarije. Ovo je zoo veterina. Naš šerif je imao vrlo interesantnu odluku sa pretnjom C4, sa barikadama. On je smatrao da je to veće od šerifove kancelarije i tražio je pomoć. Tražio je pomoć od okruga Jefferson. Jefferson okrug je zaista malo drugačiji, razlikuje se. Oni imaju dosta iskustva, to je najveća kancelarija šerifa u celoj državi Colorado i oni su se odazvali odmah. Evo, zamislite da vidite ovo da se pojavi pred školom vašeg deteta. Sad ćemo malo da krenemo brzo unapred. Negde oko 2 sata posle podne setio sam se poruka tekstualnih. Pogledao sam. Sećate onih Verizon telefona koji su se preklapali? Ja nisam znao da pošaljem poruku u to trenutku. I pitao sam Luisa i Luis mi je rekao, ma nemam pojma ni ja. I najzad sam prosto viknuo na sred puta, jer ima bilo ko mlađi od 30 godina. Evo je Kate ovde. Ona je bila novinar u našim lokalnim novinama i ona mi je pomogla da pošaljem poruku Emily, mojoj čerci. Da li si okej? Jer mi smo bili na ulici, na drumu i nismo imali pojma gde je ko. I poruka se odmah vratila i rekla je, volim vas, ljudi. I Kate mi je pomogla da pošaljem još jednu poruku. Gde si? Nisam dobio odgovor. Više nikad. Dakle, opet idemo brzo unapred ponovo. Govorit ću polako o događajima. Dakle, osumnjičeni u kancelariji, u učionici sa 7 devojaka je krenuo je seksualnih napada tokom dana. Počeo je da pušta po jednu devojku. Dok nisu ostale samo 2 u učionici, Emily i još jedna mlada devojka. Kad smo došli, to je bilo negdje oko 1 sat, jer smo morali da dođemo iz Denvera, stigli smo oko 1 popodne. Naravno, pokušali smo da pregovaramo, pokušali smo da razgovaramo sa osumnjičenim, ali on nije hteo da razgovara s nama. On je prosto čutao, ali dozvoljavao Emily da priča, da govori. I onda je ona bila ta preko koje je naš osumnjičeni pregovarao. On je bio na vratima, ona je bila u učionici i onda je bilo dovikivanja. Ali nije bilo pravih pregovora.
Evo ovako izgledala ta učionica, dakle evo je učionica 206, vidite ovde room 206, iz hodnika je ulaz oko 3:25 posle podne ili ti 15:25, Emily je rekla sve će da bude gotovo do 16:00. Mi nismo znali šta to znači. Da li će da ih ubije, obe devojke i sebe, da li će se preda. Šta će se desiti u 4:00? Ali definitivno smo znali da nećemo da čekamo da dođe 4 i da pustimo njega diktira sled događaja. Bili smo spremni da izvršimo neprijateljski upad, dakle sa sopstvenim eksplozivima, da raznesemo vrata, da probijemo rupu u zidu i mislim govorimo o prvom spratu. Imali smo i prozor i ispod tog prozora smo imali tim koji će da provali kroz prozor sa zemlje. Imao je priliku da se preda, ali mi smo morali, nije se predao, te smo mi morali da učinimo šta možemo da bi osigurali bezbednost ove dve devojke. To je bio plan. Ja sam imao i plan u slučaju vanredne situacije koji je drugačiji. Znači imali smo dve vrste plana, dve vrste operacija koje smo predvideli potpuno drugačije i moj partner je bio jedan deo ovog što ga ja zovem namernog plana i on mi je rekao, on je sa mnom razgovarao o tome šta da uradimo. Imamo znači dve devojke unutra koje su neposredno ugrožene, imamo 3 funte, kilo i po C4 eksploziva, ali naravno da smo mnogo više zabrinuti za ove dve devojke i šta će on da uradi sa njima, šta će se njima desiti i on mi sada saopštava svoj plan. Sad ćemo malo nazad da idemo. Osumnjičeni je ovaj žuti trougao. Zovemo ga osumnjičeni. On je ovako sedeo u stolici, leđima oslonjen na zid. Jedna devojka mu je na jednom kolenu, druga na drugom, preko kolena. Znači, njihova tela mu idu do brade ovde. I svojim rukama ih je ovako obgrlio, u jednoj ruci ima pištolj i mi smo sada vrebali svoju priliku, zato što su glave devojaka bile ovde, a on je od jedne do druge ovako pomerao svoju glavu i bilo je jako teško nanišaniti ga. I sada mi je kolega rekao, saopštio mi svoj plan, ove ovde tačkice, to je onaj tim koji bi kroz prozor ušao preko merdevina u učionicu, koji bi pokušali da odvrate pažnju osumnjičenom, tako njega zovemo. A vidite ovde ovaj kao beli neki zaklon gore. Tu oni bi ušli pre ovoga tima preko merdevina, znači tu bismo izbušili jednu rupu na zidu, da mu opet odvratimo pažnju, onda bi on morao, osumnjičen bi morao da se odluči s kim ću sad da se borim od svih ovih ljudi. Znači to nam je bila poenta, da mu pažnju odvratimo i naravno glavna vrata, to je ova duga linija tačkica. And since it's explosive breaches, the first dot, he just carries a big shield, a blanket, a bomb blanket. On ima sa sobom i tako eksploziv. On ima sa sobom i veliko kao neko ćebe da se zaštiti u slučaju eksplozije, da sebe zaštiti. I sad mi predviđamo šta bi moglo u toj situaciji da se desi. Znači, koji tim prvi da uđe u učionicu. Tako da smo o tome dosta razmišljali, napravili smo tragičnu grešku. I mi smo u stvari o tome pričali tu, kod vrata.
I pokušali smo taj kao neki zaklon da unesemo, da iza zaklona uđemo, što je bila greška, kakav zaklon. On je težak, znate, one kao oklope, kao zaštitu, kao kad nose, kad upadaju u prostorije s onim malim prorezom za oči i onda tražite najbolji ugao kada ga pogodite, ali to je bila greška. Taj oklop je težak, nije lag za manipulaciju, za rukovanje, ali moj kolega mi stalno priča ukoliko C4 eksploziv eksplodira, šta ćemo onda? Ukoliko eksplodira, mi smo svi mrtvi, to sam mu rekao, naravno. But because it was pushed through the chain of command, we are going to use the shield. Tako da smo na kraju rešili da ipak taj kao neku zaštitu, taj pokretni onaj oklop što se koristi, da to upotrebimo. Ja sam se čak ponudio prvi da uđem. Imam dovoljno zaštite na sve mi, zaštita za lakat, za rame, kao neka vrsta pancira gore. Ja ću prvi ući, sam sam se ponudio. Iza tog zaštitnika, kao tog oklopa pokretnog. Here in a minute, I'm going to hit this button and all these dots are going to move across the screen. It basically means nothing. So I'm going to walk you through what the first three guys saw. Sad ću vam pokažem kako se dalje situacija razvijala. Sad će ova linija sa tačkicama da nestane uskoro. And again, this puts things in perspective. I malo ću pokušati da stavi u pravu perspektivu. Koliko je bitno u ovakvim situacijama biti pripremljen, spreman, obučen. Koliko je tu faktora na koje morate računati. You hear that man, that first dot, it was a man by the name of Mike Touchton. Mike Touchton je bio prvi čovek u ovoj liniji. Kako je eksplodirao, eksplozivao tako, to je prva tačkica koja će nestati. Our shield guy, the first guy carrying the shield, is a man by the name of Mike Denuzzi. Mike Denuzzi, naš kolega koji je prvi koji je nosio ovaj oklop, ovu zaštitu pokretnu, on je imao, znači gleda kroz onaj prorez za oči, drži pištolj u ruci, ulazi unutra, ništa ne vidi. Jako je prašnjavo, ima samo taj mali prorez za oči. Njegov sledeći, drugi korak je, on sad vidi oslomično kako sedi leđima oslonjen na zid, hvata ga za lice, devojka koja mu je bila na ovoj nozi pada na zemlju, sad ne znam da li je ona pogođena, da li je ranjena, pada prosto na pod učionice. Sledeći njegov potez, odnosno sledeći kolega koja ulazi, CJ, on ima dugu cev sa sobom, je li tako? Situacija se naglo menja i sad CJ-ev korak prvi u učenicu, ovaj ga opet hvata za lice, pištolj stavlja uz glavu. Devojka ne zna gde se ona i nalazi, ali samo mahinalno stavlja pištolj na njenu glavu. Ja sam treći koji ulazi u sobu. Učionica broj 206, ili tako? I sad ja idem u suprotnom pravcu. CJ-ev drugi korak je bio moj prvi korak u učionicu, u stvari. I kako sam ja ušao u učionicu, vidim kako ga ovaj drži za lice, vidim, znači, pištolj uz glavu i ovako gleda okolo. A Emily je ovde, njeno telo je ovde. Ja sam dobar strelac. Ja znam šta mi je svrha u životu. Ceo život sam prošao sam dobre obuke, dobro sam obučen, pripremljen i dobar sam strelac. Ali nisam bio spreman na nešto ovako. Znači, ulazimo, vidim da ga nemam na nišanu u stvari i padamo na osumnjičenog. I kad sam mu video, ovde mu je bilo uho, rekao sam, pucat ću mu u potiljak i ubiću ga. Evo, na ovoj razdaljini od njega sam bio, kad sam video vrh njegovog uha. I kako sam svoje oružje približao njemu, šta mislite šta se desilo? Mala devojčica
koja mu je sedela ovde na kolenu, ona ustaje, ali kako ona ustaje, sad ja njega više nemam na nišanu. Ulazi jedan moj kolega, hvata je, baca je ovako, bukvalno preko učionice, preko poda učionice. I u tom trenutku osumnjičeni puca Emily u glavu. Ona pada na njegovu levu stranu, on okreće pištolj ka sebi, CJ je također ranjen kako on puca sebi u glavu i pada na istu tu stranu. I sada ga vidim, ali vidim da je Emily još živa. Čujem da diše, da se bori za život, još je znači živa. I ja sad vičem, hvatajte ga jer on još uvek ima pištolj u ruci i plaši mi se da će ponovo da puca u nju. Provlačimo se između stolova u učionici. Mike Denuzi dolazi tamo prvi. On rotira, okreće ovaj pokretni mobilni oklop i puca u osumnjičenog. CJ pokušava to isto da uradi. Ja ga ovako preskačem. Udaram u ruku. I naravno, i ono što želim je da još jednom pucam u njega, ali znam da je već mrtav. Mike Denuzi se pobrinuo za to. I sad se malo desno okrećem. A David Galbraith, jedan od naših kolega, je dole i on drži Emily i govori joj, dušo, drži se. Tu smo s tebe, samo se drži, izdrži. I sećam se, ona je ovako samo pokretala svoje ruke. Znači, upali smo u učionicu, eksplodirao je eksploziv, jedna mlada devojka jedna devojka je spašena, a druga se još uvek bori za svoj život, dok je osumnjičeni ubijen. Imajte ovo na umu. Ovih 10 sekundi koliko je bilo bitno. Znate ono kad odbrojavate dok ne eksplodira bomba. 5, 4, 3, 2, 1, eksplodira kompletno ono što je trebalo da eksplodira, eksploziv, i onda je taj jedan miran vakum period kada on leži na podu. Čuo sam svog kolegu, ja sam treći bio. A u glavi dalje, tiho odbrojavanje do eksplozije. C4 je eksploziva. Od vremena prve eksplozije ima nekih 3,5 sekundi. Bukvalno u sekvencama. Znači 3,5 sekundi je ukupan period. Mi smo čak mislili da je to i brže od toga. 3,5, to je to prosječno vreme. Okay, Scott, we're ready. Ovo je sad audio snimak. Copied, ready. Okay, all teams ready. Dakle, ja ne govorim da bismo je spasili, da smo uradili to po mom, ali ono što želim da kažem je da bih voleo da sam mogao da probam. Jer prosto naša praksa i naša obuka jeste usmerena na to da mi donosimo kritične odluke u sekundi. I to je nešto što svaki dan radimo.
Ja želim nešto da dodam. Dakle, dovoljno eksploziva C4 je bilo da prosto digne celu zgradu u vazduh. Došla je pomoć iz drugog okruga i prosto smo videli jedan nivo hrabrosti. 180 policajaca je odgovorilo na poziv Plat Canyona tog dana. Slika je bila na naslovnim stranama mnogih novina i magazina i lokalnih i američkih i čak i na svetskom nivou. Također, na osnovu poruke koju je Emilija poslala, mi smo osnovali I love you guys ili volim vas ljudi 2006. godine. Osnovali smo fondaciju. Zamolio bih prevodioce, ukoliko mogu, da pročitaju ovu misiju. Misija je da se povrati i da se zaštiti radost mladosti kroz obrazovne programe i pozitivne akcije u saradnji sa porodicama, školama i zajednicama, organizacijama i vladinim telima. 17 godina i prosto mi smo sve vreme radili u podršku te misije do 2009. godine. Kada smo počeli da obraćamo pažnju na neke stvari, ali ne bih želeo da idem unapred. Nije uobičajeno da porodica žrtve i taktički policajac budu u isto vreme i na istom mestu, osim ako to nije u sudnici. I Paula Woodward, lokalna novinarka, nas je upoznala. Moja žena i ja smo imali jednostavni običaj, a to je da odbijamo medije, osim ukoliko ne žele da prenesu našu poruku. I tako smo radili. Kad bi stizale poruke od novinara, puštali smo ih samo na sekretaricu i moja sestra mi je rekla, pusti, nek ti se napuni sekretarica. Ja sam dobio poziv od Bailey Liquor i javio sam se mom drugaru Čeju, ali nije bio Čej, nego je bila Paula Woodward. I ona je rekla, imam 2 slučaja. Vrlo slučaja. Da ima 2 sanduka viskija. I ja sam pitao kako znate da ja Fosterovo pivo pijem, a ona je rekla ja sam novinar, zar ne? I rekao sam joj da mi ostavi pivo, ali i ostavila mi je to pivo u radnji. Međutim, promenilo se nešto, promenili su se neki odnosi između nje i nas. Također sam čuo da je ona pisala o događajima u školi Columbine. Isto tako me je pitala da li bih razgovarao sa policajcem iz SWAT tima i ja sam prihvatio i zaboravio sam taj razgovor sa njim u potpunosti. Samo se sećam da sam sedeo na pločicama u kuhinji i to je to. Razgovarali smo nas dvojica i AJ i Mike Denuzi su došli kod nas kući. Satima smo pričali i on je rekao neću da prođem kroz ceo dan, ali odgovorit ću na svako tvoje pitanje jer ne znam šta si spreman da čuješ. I ako pogledamo datum kad se to sve dešavalo, par nedelja nakon tog događaja, Ellen je imala gomilu pitanja, većinu pitanja. Ali to je počelo naš odnos, započelo, pozvao nas je da se upoznamo sa svim članovima SWAT tima, tog antiterorističke jedinice, male tima za borbu. I u tom trenutku narednik D'Andrew je imao 3.
nasilan događaj u Nevadi, Colorado. Ja sam se vratio na posao, ja sam bio programer, pisao sam programe i imali smo tu fondaciju, tu smo prikupljali sredstva, novac, ali ja sam se jednog jutra probudio i rekao sam sam sebi, pa ovo nema nikakvog smisla više. I prosto treba da promenim odgovor na krizu, bezbednost u školama, to su teme kojima treba se bavimo. I osvrnuli smo se i kad smo sve sagledali, onda smo napisali protokol za krizne situacije u školi. Ono što smo ustanovili je da su zapravo najveća klizalica je u komunikaciji. Isto tako, ta gomila scenarija, šta bi bilo kad bi bilo, takođe ne pomažu mnogo. I zato smo mi izradili taj standardni protokol za odgovor. I on ima 4 koraka. U suštini, ukoliko postoji bilo šta neobično, čudno u školi, ukoliko se pojavi bilo kakva kriza, jedna od ova aktivnosti može da se primeni kako bi se odgovorilo na krizu. 2015. godine mi smo shvatili da imamo obavezu da procenjujemo situaciju. Imali smo još jednu akciju i sad ću da prođem kroz ovo danas. Standardni protokol je zasnovan na 5 aktivnosti. Zaustavi se u učionici i zapravo što god da se dešava, ostaje se u učionici. Bez drame, bez traume. Obezbedi se koristi kad se nešto dešava opasno izvan zgrade i onda ulazimo u zgradu i zaključavamo zgradu. I onda sve se stvari normalno odvijaju unutar zgrade. Evakuacija primenjujemo kada treba da se napusti zgrada i isto tako shelter ili prihvatilište, zakon kada je situacija takva da zahteva da se sklonimo negde. I upravo ovaj je naš pristup bio fokusiran da se sagledava naravno i sama situacija krizna, ali isto tako i ono što je prethodilo i ono što je sledi. Što smo uradili sa ovim? Je prilično jednostavno. Uradi sam ga zovemo, ili DIY, a to je preuzmi sam. I to je preko našeg sajta besplatno. Možeš da pogledaš materijale, možeš da ih preuzmeš i pogledajte, ukoliko ima smisla, ukoliko mislite da bi funkcionisalo u vašem svetu, preuzmite ih slobodno. Isto tako verzije koje odgovaraju slušalcima na različitim nivoima obrazovanja i u različitim delokruzima profesionalnim. I ponovo, I love you guys. .com. Sad, šta je interesantno? Danas u Sjedinim državama preko 45.000 škola, oblasti i agencija koriste naše programe. Sarađujemo sa nizom krovnih organizacija na nivou države. I kad razmislimo o tome, to je još jedan možda crni labud. Sad sam ti malo ušao u termin, drugaru. Nema veze, ja ću da ubrzam. Unapred tražim vaš oproštaj, jer ću malo da produžim. Hoću samo još malo dalje da nastavim. Ovi tragični događaji ne moraju da vas definišu. I meni je to zapravo zatvoren krug.
Ja sam bio u Columbine školi, shvatili smo gde smo pogrešili, shvatili smo, promenili smo način na koji radimo, taktiku smo pomerili. Platte Canyon, upravo ste čuli tragičnu priču, ali smo naučili lekciju i razvili smo, upravo smo osmislili razvoj veština koje će pomoći učenicima da se spasu, više se ne bojimo da održimo vežbe u slučaju pucnjave u školama. Giving them the information that they need. To December 9th, 2007, impetus for what we call our 9. decembar 2007. godine, recimo, imali smo 3 stvari koje radimo, prekidamo ubijanje, prekidamo pucanje, prekidamo ubijanje i počinjemo lečenje ili isceljenje. Dakle, od trenutka da se zaustavi pucanjava do dovođenja povređenih do vozila hitne pomoći. I to su sve lekcije koje smo naučili tokom našeg rada. I to je ono što želimo da podelimo sa vama. Evo, recimo, kritična tačka. To su lekcije koje ne mora svako na sopstvenoj koži da uči. I postoje 7 faktora, klima i kultura. Mi igramo ulogu u okvirima klime i kulture. Dakle, mi propovedamo ono što prihvatamo. I odgovornost. Da li su to odrasli prema odrasli prema odraslima, deca prema deci, odrasli prema deci, deca prema odraslima. Znači, to su 7 načina pogleda na sveta. Druga bitna stvar je procena pretnje rizika. Kako uopšte shvatamo da se nešto loše dešava ili da će se desiti? Mi smo u 29 slučajeva masovne pucnjave sprečili u državi Colorado. Znači, na osnovu onoga što smo već naučili. I sarađujemo u tome i sa tužiocem i sa drugim agencijama, sa savjetodavnim službama. Znači, nešto što možemo već da vidimo, da shvatimo da može loše da se desi na osnovu procene rizika, znanje, iskustva koje smo stekli. Ja svakako znam kako bi trebalo da postupim u nekoj situaciji. Ja, moji prijatelji, moja deca. Znači, širim to znanje, učim ih. Ukoliko nešto nije dobro ili ne postupaju na način koji treba, onda ćemo da to promenimo. Broj 3. Ciljane, znate, dosta novca se sad ulaže da bi se situacija promenila, pa se stavljaju razne prepreke, pa detektori za otkrivanje metala, pa nadzor, pa ulazak na osnovu prepoznavanja lica, ulazak u školu. Ono što mene brine je u stvari da li mi ciljamo ono što je prava meta. Da li smo vas obučili kako da se ponesete i postupate u toj situaciji da spasite svoj život? Ja ne moram tamo da budem, ali da ćete vi to znati. Malo pre sam rekao, napravili smo, jedno smo krug zaokružili. Evo opet slučaj nam pominje iz Kalifornije, koji se desio ispred bara. Ali bitno je ljudima dati znanje, veštine da se nose sa ovakvim situacijama. I kada je krenula ta situacija, recimo ispred jednog bara,
Ja sam dobio poruku od jednog od mojih kolega koji su se tamo našli. Tomo, treba pričati otvoreno, nemojte se toga plašiti. Ja ne želim da živim u strahu. Nešto loše se dešava dobro. Znaću kako s tim da se nosim. Ja imam pravo izbora i napravit ću izbor. Moja čerka, je vidim kako brzo prepoznaje situacije ovakve. Posttraumatski stres, pa mi nismo ni došli dotle. Nismo ni došli u tu fazu. Taktika, četvrta je vrlo bitna stvar. To je sve ovo što radimo. Kako primenjujemo ono što smo naučili. Da li razumemo o čemu se radi? I šta je ono najopasnije šta je ono što odnosi najviše žrtava i ovdje kod nas, a i kod vas u Srbiji, ja pretpostavljam, žrtve i saobraćaja, da li ste stavili recimo pojas, da li ste vozili brže nego što treba, svakako da vožnja i saobraćaj uzima najveći broj žrtava, to je slučaj svugde u celom svetu. To svi radimo, da, ali bitno je opet imati plan, osvestiti ovo o čemu pričamo. Trening, obuka. Trening, obuka za studente, učenike, za odrasle. Ali kako sad to da uradimo? Na koji način? Kako da upravljamo ovom situacijom. Upravljanje situacijom je jako bitno. Pa evo, to već kreće ovde u ovoj sobi. Kroz ovaj razgovor, kroz razumevanje da se ovakve stvari mogu desiti, dogoditi. Tako već kreće i razmišljanje o upravljanju. I na kraju, kako sa svim tim da se svi nosimo zajedno, je li tako? Znači, razgovor o tome u okviru zajednice, osvešćivanje zajednice, to su tih 7 glavnih, ja ih zovem vizija, koraka. Da, svet je opasno mesto i neizvesno mesto. Pripremite se za te neizvesnosti. Kad smo pripremljeni, kad sebe pripremimo, pripremit ćemo svoju decu i onda će već situacija biti bolja. Ovo je jedna brza, jasna priča. Sad video ću vam pokazati i onda tu završavam. Ovo je mlada dama koju smo spasli. To je ona druga devojka što mu je bila na drugoj nozi, preko kolena, ne smijem njeno ime da izgovorim, ona je bila maloletna. 5 godina nakon ovoga svega dobio sam telefonski poziv, ona je iz Nemačke, ona je bila na programu razmene studenta, učenika u Koloradu. Porodica sa kojom je živela me pozvala i kažu hoće da se sa mnom upoznaju. Znači sve se dešava 5 godina nakon ovoga događaja. Stvari postaju sve teže i odlučimo da odemo u jedan restoran. Ja ulazim u restoran i dolazi ova jedna dama, ovako pritrčava mi, grli me, obmotava se oko mene, bukvalno. Ja sam Italijan, ja volim da se grlim, mi Italijani smo takvi, ali ona me obmotala, bukvalno, nije me zagrlila, nego se obmotala oko mene. I kreće da mi šapuće uho, hvala. Hvala što ste mi spasli ćerku. Hvala. Još jednom što ste mi spasli ćerku. Hvala. Što ste mi spasli ćerku. To je stalno ponavljala. I osjećam kako je krenula da plače, njene suze mi se slivaju niz vrati. Hvala Bogu, njen muž je shvatio da me je dovela u neprijatnu situaciju, pa nas je razdvojio. I sad mi sedamo za sto i ona mi daje jedan fotoalbum. I sad ja otvaram album od njih posvećeno nama, gledam na fotografije ove prelepe devojke i ona mi kaže, AJ, ona živi zbog toga što si se ti ohrabrio, zbog onog što si ti uradio, što si se drznuo da uradiš, bukvalno da prevedem, ali u pozitivnom smislu.
Znači, zbog toga što ste uradili, ona je živa. Ona se vratila u Nemačku, ona je lekar i evo ovo je njen 4-godišnji sin. Sad ću vam pokazati jedan, kako on kaže, brz video. Upoznaću vas sa svojom ćerkom, Madalena. Univerzitet Colorado, ona je veliki navijač, je li tako, američki fudbal, o tome se radi, ovde iza nje je bizon, vidite. Sad ćete vidite ovaj video. Shootings sadly have become too regular in the United States. Less common is the kind of training and preparation that can save lives in the midst of tragedy the next time such a shooting occurs. Our story tonight comes to us from John Fugia and our colleagues at Rocky Mountain PBS in Colorado, where, as you'll see, training and preparation have made a difference. My dad always says that the world's not a scary place. You just have to be prepared. And so I grew up really having awareness of what was going on around me all the time. Madalena DeAndrea is a graduate and a former student body president of the University of Colorado at Boulder. Her father, A.J. DeAndrea, is a deputy police chief of the Arvada, Colorado Police Department and a former SWAT team member. He was one of the team leaders who responded to the Columbine High School mass murder 20 years ago. We had a plan. We were prepared. It was just the wrong plan. Mi smo imali plan, on kaže u tom slučaju, ali je to bio loš plan. Ovaj koji je pucao, zabarikadirao se, krenuli su pregovori, ali kod Columbine škole je drugačija bila situacija. On je pobijao ne unutar škole. Dok je svo tim stigao, već je bilo kasno. DeAndre je to shvatio kao svoj lični neuspeh, kao nešto što je promenilo njegov način razmišljanja za budućnost. Kad govorimo o aktivnim masovnim pucnjavama. Tako da je DeAndre radio na razvoju novih taktika obuke treninga koji se koriste u Americi, Kanadi i u Evropi. Znači, kako se nositi sa onim koga nazivamo aktivni osumnjičeni, aktivni pucač, što bi mi rekli. Od 2006. ova taktika se koristi. Radi se o trenutnom ulasku u zgradu, izolaciji aktivnog osumnjičenog. Svi, osim Emily Key, su preživjeli. Tako da je u Black Canyonu bio u stvari u pitanju taktički uspeh. Ali, nažalost, Emily smo izgubili. I ne može niko da mi kaže da je ovo bilo uspešno, iako tako kažu. Svako mora da preuzme odgovornost za svoju sopstvenu bezbednost. Svi mi kao pojedinci, kao individue, tako se kreće, odatle se kreće. Evakuacije ili bilo koju akciju budemo sproveli, sve se to radi na osnovu neke vrste priručnika, smernica koje je Ministarstvo za državnu bezbednost izdalo. DeAndrea takođe drži radionice, časove, objašnjava deci, recimo, kako da izađu iz učionice škole u slučaju da se nešto desi. Ogromna većina dece to uopšte nije znala, niti o tome razmišljala. Tako da takva vrsta planiranja svakako će sačuvati i spasti živote. Madalena, evo, otišao je jedan bar u Kaliforniji sa svojim prijateljima. Igrali smo, zabavljali se, ja volim da plešem. I tu je bio podijum za igru i čula sam zvukove kao poput pucnjeva i poslala sam poruku ocu. I kažem, ja sam u baru, čuju se pucnjevi. Tata mi je rekao, momentalno moraš da izađeš iz tog bara, gledaj gde su vrata. Ali nije bilo sigurno, nisam mogla da se provučem da ne budem primećena, tako da je sledeći korak bio da gledam gde ću se sakriti. I onda smo krenuli
u pravcu gde su bile stepenice ka tavanu i za nama su svi krenuli. To je bila noć kad sam se najbespomoćnije osjećao u čitavom svom životu. Ja sam pokušala svim ljudima da pošaljem poruku. Kad sam vidio, shvatila sam da ne mogu svima ni da pošaljem poruku, trese su mi se ruke od straha. Morala sam da se smirim i da malo smirim otkucaje srca i da pokušam da donesem logičnu odluku, da nađem način kako da nas sve odbranim, ukoliko ovaj što puca sada krene u ovom pravcu gde smo mi. Ja s njom pričam, šaljem joj poruke. I momentalno sam uzeo kartu za let do Los Angelesa. 12 ljudi je bilo ubijeno dok se ovaj što je pucao predao. Ja nisam znala da li je on uopšte još dole, da li nije. Mi smo se sakrili u ovom pravcu ka tavanu. I čula sam poruke koje su išle preko dispečera. Pozvali su me na telefon i ja sam im rekla onako tiho da je sa mnom 6 ljudi na tavanu i rekla je: tata, konačno mogu da vidim sve. I osetila sam tu sigurnost, tu bezbednost kad sam se s njim čula. To je bio jako intenzivan osjećaj. I mislim da je ovo zaista spaslo moj život. Zašto mi je živa ćerka? Zato što je ipak na neki način bila spremna, pripremljena na sve ovo. Sad 20 godina kasnije, ako se vratimo 20 godina u stvari u to vreme, u taj dan, reći ću sebi sam i priznati da mi je to život promenilo. I kad ovako sedim sam između 4 zida, samo vidim svoje promašaje, neuspehe, ali kada izađem iz ove prostorije van ova 4 zida, ja onda i vidim koliko je korisno bilo mnogo toga što smo uradili i koliko smo promjena uneli, zato što smo jednostavno preuzeli odgovornost za svoju ulogu kao pojedinaca u celom ovom procesu. I to je ključno. Ja prosto govorim ljudima šta radim i to je ono što je jako važno i što može da bude lekcija. Na dan kad je to bilo sve gotovo, ja sam ustao, pogledao sam Kijevu oči i kako sam se rukovao s njim, obećao sam mu. Obećanje je bilo da njegova ćerka nije poginula uzalud, da ću ja u svakom trenutku, u svakom razgovoru govoriti stvari koje će ljudima pomoći da spasu svoje živote od tog trenutka. I kad god vam se desi neka neplanirana situacija, želim da se setite mene. Ja sam postao policajac u gradu koji je na spisku najbezbednijih gradova u Americi bio na 12. mestu. I isto tako tražim od vas da mi pomognete da održim svoje obećanje. Naučite lekciju i prosto upotrebite ovo stečeno znanje i pomozite mi da ispunim obećanje koje sam dao ovom ocu. Ako mene izneverite, ja ću izneverit ćete automatski i njega, i Emili, i mnogi ljude koji su izgubili svoje živote. Ajde zajedno da učinimo ovaj svet malo boljim mestom. Ajde da vidimo šta smo naučili za ovih sat vremena. Mir. Dakle, to ne znači biti na mestu gde nema buke, problema ili napornog rada. To znači da budeš u sred svega toga i da i dalje budeš miran u dubini svoje duše i srca.
Ja sam malo probio termin koji mi je bio dodeljen, ali evo, ajde da damo jedan aplauz gospodinu Kizu. Baš je potresno, da ti kažem, jako. Jedan od najjačih ljudi koje poznajem. Evo, ovo su moji kontakti i evo sada. Izvoliti, ispričaj svoj deo priče. Zaista je bilo jako interesantno jutros meni. Videli ste ono što bi ja rekao memorandum o razumevanju, ministri raznih resora koji su zapravo potpisali da se obavezuju. Bili su mediji koji su da pričaju o tome, ali i vi ovde prisutni imate takođe obavezu, jer i mi treba da se možda obavežemo. I AJ, mir s tobom, druže moji. I vi isto tako ukapirali ste svi. Hvala vam puno na pažnji.